A kako da znamo razliku između upornosti i tvrdoglavosti? Dobro pitanje. Tvrdoglav kad hoću da prođem kroz ova vrata i kroz ova vrata i samo ovako i nikako drugačije. A uporan sam kad kažem, meni je važno da izađem iz ove prostorije. Sad, da li ću izaći? Mijenja put, sredstvo, način, ali ne mijenjam cilj. To je razmišljanje tvrdoglavosti i upornosti. Kad sam spreman malo izaći iz okvira, kad sam spreman poslušati neku drugu kako možda raditi pametnije, a ne napornije. Kako je rekao Rothschild, kaže, ako ko puno radi, nema vremena da se obogati. Tako da je to je ta ova priča. Da zapravo upornost je, znači ja znam šta mi je cilj, ali istovremeno, znači, spreman sam da mijenjam taktiku, način, vrijeme, distancu, prostor, sredstvo s pomoću kojeg ću taj cilj postići, a tvrdoglavost je samo tako i nikako drugačije.